I
Нажалост, напушташ и менјаш аминетију у неком сасвим другом неочекиваном смеру. Воле си људе и ужива у тому. И ми са тобом у су своју љубов и пажњу коју си нам давао на себи својстве наше. Воле си своје другаре, он им дао шта год да треба, и ниси поставлял питање. Воле си музику и много је било лепо гледати те док ти дајеш неки свој додир единствени ритам. Nisi za sobom ostavio svoju decu, ali si zato svu svoju nežnost i pažnju poklonio sestri Rebeki, kumićima Staši, Dimitriju, Dušanu, svoj deci i ljudima koji su tako živali. Kad god vidimo Čelzi, Ananas, Formulu, prođemo kroz Utjehu, kad svoje krugove povezu Rosi i Ferrari, sjetit ćemo se. Danas je nas okupio kao jednu ogromnu familiju i zauvek će biti njen neizostavni deo. Voleo si svoj Beograd i Zvezdu. Uf, kako si živio za Zvezdu i za sve predivne trenutke koje si proveo sa svojom ekipom na severu, u Cretu, na putovanjima širom Evrope. Ko će sada da se prepire sa Maretom kad počne on u neku svoju priču? Ko će da kaže svima kad utiknemo na severu, alo, pevaj bre! Kome će Peki da kaže gde si kume i ljudski maksimum? Iza svih, naravno, volio si svoju porodicu i svoju jasnu. U Losije, pričao sa njom, podelio sve trenutke koje su proživeo. Svi mi zajedno, ali ona i Mirko su od tebe stvorili legendu od čoveka koja je ostavila jedan neverovatno snažan, jak, dugo potisak u srcima svih nas. Držimo se svi zajedno sada, ali ne brinim se, čuvat ćemo ti njih dvoje. Gledaj nas od ozgo i namigni nam ono tvoje beogradsko šmekerstvo.